Kako sam sretna, konačno sam naši pravi prijatelji. Ovo mi prvi put, jedva čekam. Ono, baš se veselim. Kako sam se veselio kad sam ih prvi put upoznao. Evo, koji si smjestio? Jesam. Ajde Ivan, počni, ček zapravo, počni snimat. Aha, ček. Evo, daj počekaj. Pozdrav ljudi, ovdje je, kako ste ga upoznali prošli put, Marko. Od njega smo došli kao gosta, znate, malo bolje da imamo treću osobu nekad. I sad ćemo reviewati... Štapiće. Štapiće sa sirom. Znači, to su kukuruzni štapići sa sirom iz pekare. Doslovno naše pekare Croatia. Pa da, Croatia food review. Da, pa dobro. Pa kad si došao? Dobro, pa... Ti došao s Marsa? Ne, dobro, sorry, dobro, nisam mislio. Možda si gost, ali... Dobro, sorry. Ovo mi potečao, kad sam jedno ovak jeo kruh i stavio sam ovak sir na top i ovako potečao tako. Nije dobro. Meni posjeća onak... Zna kao da je netko došao i povraćao na cijeli štapić. Ali fino. Znam zašto mi je ovo tak poznato. Izgleda kao čelo tinejdžera. Ovo je fakat. Njami. Nema super, nema Malo sira. je ovo. Ali ovo je sir je ukusan. Nema sira uopće. Ovo je odredno, ti imaš sira. Njam sira. Čekaj mama, pa ja sam dobro Ja došao, sam kako može biti alergičan na odvrno? sir, pa... A dobro, mislim, a kako to može biti odvrno? Kako niti jedna vaša hrana nije odvrtna kad vi izaberete? Mislim da sam ja izabrao pa. Viš, ti meni dobro hranu, sam je rekao. Loša je. Da, Dobro, mislim. znači... Morat ćemo vjerojatno samo na dvoje birati, to ćeš ti odabrati. Biće loša, ali... Mislim, moja je dobro, ali... Ja mislim da je ovo ako se sir nalazi u ovome meniju mi nema, ali dobro, ja alergičan na sir, meni to dobro dođe da li nema sira, ali... Ne to samo kruh sada. Sjećate se vi kad sam ja navadio zuba? Da? Kako vam rekao? Aj, Nije ništa to. nemoj se ponašati kada znaš, ti nisi... Ovo je tvoj korijen od zuba. Ha? Pa, ima neko dno mišljenje. Podsjeća me na... Zapravo nešto. Opet sam ga simbolizirao. A ovdje simbolizira život. Jer što više koristiš, to više nestaje. Znači... Ali realno što koristiš više svoj život, to više nestaje. Ne, nisi kuđe, kad olovku koristiš. Onda nestaje. A ako olovka simbolizira... Ne, simbolizira život, zato što život izgleda kao olovka. Pa baš nisam po olovku tako. Ravno, imaš početak i kraj. Ma nije ravan, život je krgav ko... kvrge na čelu. Ili recimo ko... Overludav ko... Ne bitno ko... Overludav ko... ovo je... Nije bitno. Đura izraživa. Buš ti ima burger. Izreži se ovo tu, znači... Ovako. Ovaj šot je broj 1. Znači biti malo ozbiljniji. Ne, mi Daćemo ćemo te ti ubiti. šansu. Mi ćemo te doslovno ubiti ako je napraviš nešto loše. Sad se smijem. Sad je smiješno. Gle, hoćemo snimati, malo se smiri i morat ćemo ti izbrisati šala. A gle, znači... Život je vrludav kao roller coaster Neće i... pričati što sve izbriše, ovo neće biti, tamo čekamo. Đura, sad za 5 sekundi započnemo. 5, 4, 3, okej. Vraćamo se. Vraćamo se. Prvo ste imali smo problema, došao je pas. Da. On je pseti. No, ja sam skoro do kraja, meni je tek sad dobro. A da si jeo s druge strane, odmah bi ti bilo dobro. Vjerno, ali da nismo jeli ovu hranu, vjerno bi bilo 100 puta bolje nešto drugo. Ja sam bila pekaru samo zato što je Croatia pa... Od 1 do 10. Znaš kaj, ja sam birao uopće hranu da ne umre, ne stoji kaj, znaš za to? Da, energija. Slušaj ovo. Znači, znam da ti se jako ne sviđa. Znači, od 1 do 10 koliko? Ovako, ljubim obično dio, možda onak, Od 1 do 10. čista dvojka, ali ovaj dio sa sirom, Ali kad nisi rekao treba ti alergičan na sir.
Jesam, imaš problema. Ček, ti sad smiješ ljudima koji su alergični. Aha. Ne, nisam htio, ja sam mislila da... Ej, ček, samo. Ma zezali smo se na prije. A na kaj si alergičan? Na, recimo, brezu. Na... Nastavi. Trebamo da znamo da ne jedemo to da slučajno ne Ja, vrne. to sushi train. Po čemu imaš sushi train? Recimo, ja sam alergičan na vegetarica. Kako? Kod dućana. A dobro, to baš nije vegetarica, ali recimo kikiriki recimo sam alergičan. Jesi na ladu duo? Ne, nisam. Zapišao. To što to zapisuješ? Da znamo da to ne kupimo. Da. Jer nemamo liste stvari, pa sad idemo maknuti s liste. Te stvari. Okay. Znači, ocijenit ću možda nekih 6 od 10 sa sirom. Vaše mišljenje? Meni je ovo dobro. I da bi 10 od 10. Ali vi ste dali 6, pa ću ja dati 9 od 10. Ja bi dao... Možda malo spusti. Ja bi dao... Ne, ali kalkulujuš. Ja bi dao... Malo spusti možda onak na 8 od 10. Ne, ali kalkulujuš, ti si dao 6 i dam 9, onda će ljudima biti smiješno. A. Ček, Ne smij se. ček. Izbriši, Đuro, izbriši ovo, okej. Ne Ja smiješ ću se. dati Ja bi 6. dao... Ja dajem 9. Ok, da ti reci, koliko bi ti dao? Ja bi dao 10 od 10 bez obzira na vas. Baš dobro. Ovo je do Dobro sve. je na nas. Ovo je Tebe nije briga za nas. Kaj si mislio, da smo mi neka djeca tam kad snimaju YouTube kanal? Broj 1. Kanal za hrvatsku hranu, cifra. Ti ne znaš kao šala. Ti si meni šazac. Ovo ide u sve, ovo ide Đuro. u neće proizvode. Đuro, ovo nemoj izbrisati. Ovo je važno. Ovo ide u sve, u neće Ok, proizvode, od fakat je sad dobro. moraš početi brisati. Opet je. Đuro, papire. Blup. Iskoristi taj zvuk za blok. Ne. Ti ćeš morat malo ozbiljiti, mi ćemo tebi trebati izrezati to. Blup. Znači šta? S obzirom na ovo kako se prema meni ponašate, I ovako ćemo... Ok, završavamo epizodu ovu sa cifrom. Pazite na... Ostavite like ako volite Marka. Ostavite dislike. Revijeme. Ne, ostavite like ako volite nas, ostavite dislike ako volite Marka. Okej. sorry, kaj to sad trebalo značiti? Prosti čustva. Pa ne, pa gledaj, nemamo 1 i 2 opcije, imamo like i dislike. Da, ljudi, Da, ali mislim, gledaj. ugasio sam, nema, ne snima se više. Aha, okej. Ne snima se više, pa ajde, ovako. Da već. Jesi naput? Napravim nešto lako. Čovječe, pa jebate. Kaj postačiš? Ne, čekaj. Jak to mi dobro... A ček, ne, ljudi, još uvijek se snima. Đuro, izbriši. Idemo se